život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Ljubice! Bogi! Evo i sunca, kak sam ja počeo snimati, sunce došlo. Ajde Gogi, plivaj. Neću se. Gogi. Ljubavi moja. Pa sad neću. No, ne boš plivala. Kak kažu Slovenci, ne boš plavala. He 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 he. Super ti je frizura. Jak ti je super frizura? Super friz. Ajde, ljubice. Kaj si tak pospana? Kaj ti je dosta već? Kaj si umorna? Ove sipove. Ili mogu sipove. Malo mi je prekatak konjač, ali... Ja, ne, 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 ne. Ajde, ajde. Ljubavi moja. Sad ćeš dobiti špricanje. Sad ćeš špricanje dobila. Ja. Šta? Još jedno. Nema. Ajde draga, plivaj. Rekla si da ćeš plivaš, daj da vidim kak ti to plivaš. Ajmo. Kak kaže Mario. Idemo. Tour de France, ajmo. Pa i ovo ti je trčanje, ajde. Ajde s ove strane, za tamo i nazad. Ja te snimam, evo, ajde. Ajde ime, možeš preplivat. Čekaj, ajde, ja ću te reći kada je 4 minute, to točno kreneš. Jeste spremna? Čekaj. Lagano, nemoj ići brzo, lagano. Imaš još 19 sekundi. 15 sekundi. Da, 10 sekundi. Imaš 5 sekundi. Krećeš. Znaš kako sam spremno? To je bilo pripremno.
Dobra si, ajde. Ajde još malo, još malo. Polako, polako, Goga polagano. Polagano. Pa jesi, ajde, još imaš pola. Ajde. Ja sam ti potpora, ajde. Idem se jako pisati. Možeš ti to, Gogi, ajde. Al polako, nema... Nije to nacitarisko. Lijepo. Dobar, još imaš malo. Još malo imaš. Bravo. Ideš van? Bravo, Goga. Ne znam jel bi ti mogla tako mene snimat. Eto, ja bi napravio za tebe jedan video. Jesi dobro? Ajde, lagano. Ovo je moja water polo iskinja. Vidi, kak je lijep, najljepša si bez prika. Ti si najljepša djevojka koju sam ja ikad imao. Jesi spremna? Nesam. Ajde. Al polako ovaj put. Nemoj jurit, jer se umaraš kad juriš, kužiš. Što ideš sporije, to ti je bolje, a duže uživaš u vodi. Dobar. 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 Ajde polako. Zato! To bi se sud? Još jedan. Ajde,
Ajde van, svi smo valjda van. Ajde. Ajde. Polako, ajde. Evo nas ljudi. Evo nas, natrag. Gotovi za danas. Stan za danas, vidjet ćete dosta toga videa, druženja. Vidjet ćete. Evo mi upravo sad završavamo. Ili počinu, ne završavamo naš vlog. Tako. Mi smo sad izašli. Da, idemo na tramvaj. Idemo na tramvaj i to je to. Eto, voda. Tako završujemo naš vlog. Od danas od Vukovačke do tuda. I od tuda do tramvaja, evo ga. Eto, šta treba. Tu zatvaramo naš vlog, bilo nam je lijepo, iskupali smo se, vidjet će se gore. Mi se izronili, neki mama pogrcali vode. Tako, mi se vidimo iduće vlog. Vidimo se iduće video, do tad nas šerajte, lajkajte i pretplatite se obavezno. I stisnite zvonce na našem videu ili kanalu i da vam dođe obavijest kad mi izbacimo novi video. Da. A do tada, vidimo se, pozdrav.